I pozivam Alex ovdje sa kanala i Mindstrike mora tu da mi stoji na ekranu. Ništa, dobrodošli, ja sam Alex, vi ste na kanalu Gaming1000 i danas igramo Mindstrike na Mindplexu. Ne znam koliko vas je probalo ovaj minigame, ali minigame je po meni ekstra, znači stvarno mnogo dobro rađeno. Ako neko ne zna šta je Mindstrike, to vam je Counter Strike u Minecraftu, znači imate ovaj minigame na Mindplexu, pa ko ima prijemnik dođe i nek se zeza. Sad ću vam ja malo detaljno objasniti kako se ovdje igra, kako i šta. Tako da vidite, na početku imate uvijek naravno nož kao i u Counteru, to jest da. Tako da imate, kao što i to je neka malo čudna tekstura, a sad samo ovdje utišamo ovako na 20. Čudna tekstura, znači kad uđete zabagovat će vam i ok, idemo prvi kill. Ne, gdje se ovo? Bam, ali nema ništa, Glock. Moramo malo bolje sa Glockom da odigramo. Kad uđete znači, na ovaj minigame, vama se automatski vam se aktivira, kako se zove, ovaj research pack. Tako da, ok. Dođi, to je to. Beži Aleksa, beži. Repetiraj ovo. Ajmo, da li sam se izvukao, brate, ne mogu verujem, gledaj sad, headshot. To je to, ne mogu da verujem, vidite kako je zanimljiv minigame. Znači evo, pobedili smo, to je to i plantali su bombu. Sa pola healtha sam prošao. Inače, kao što vidite na ekranu vam se pokazuje koliko imate para i na E, znači imate kao mini shop. Ovom je armor, ovom su vam bombe kao što i sami vidite. Ali ja ću uzeti sad AK-47, da vidite kako ovo je, znači kao bomba koja vam baci, kako da kažem, zapale vam, znači neko oko 10-15 blokova. Tako da ovo je stvarno dobra bomba. I naravno najbolje kad shiftate da pucate i to, zašto mnogo ste precizni i sve to, tako da ajmo mi polako nekad vidimo da li možemo ovdje da uradimo nešto. Ajmo. Da imam bombu sad pa postavim, ali nema ništa od toga. Tako da mislim da ste polako svi skapirali o čemu se radi. Znači ne možete da se healujete i to, pošto tako je normalno i u Minecraft, u Counter Strike-u, slušajte me. Inače, ako se malo ovako zbunim, čisto da znate, pa mi lagano rešavamo bre. Ako se malo zbunim, pošto sam tek ustao, tako da zanemarite to. Tako da, ajmo najde uzmemo ovaj deagle, možda će mi kasnije zatrebati nešto malo. Pošto je malo i onako i brži, tako da ajmo da probamo malo i deagle i kalaš, tako da nadam se da vam se sviđa ovaj minigame, napišite u komentarima kako se vama čini, napišite da li ćete igrati, da li tako da, znači naravno napišite vaše mišljenje celo o Mindstrike-u. Tako da, ok, da vidimo da li možemo ovdje nešto da napravimo, dajte ljudi da ja nekako malo ubijem bre, nije zanimljivo. Tako da, izvinite što ovo malo više ubacujem, tako da, ali stvarno ne znam što toliko da kažem, u stvari znam da kažem, imam još ja tema da pričam za danas, pa to je nenormalno. Zašto nisam snimio ovu klipu u sredu i zašto... Pa čekaj brate, daj da ubijem nekog, ja nije fazon. Zašto snimio sam ja klip o Mindstrike u sredu, ali pošto mi se nije svidio, ja sam odlučio da ne izbacim to na YouTube, tako da, čisto da znate. Sad, pošto ja ne volim da gazim moje reči to, okej, pobili su ih brati. Pošto ja volim da budem od reči to, ja na primjer nisam snimio u prošlu subotu i sad u sredu nisam snimio klip. Stvarno ja sam odlučio da ukinem taj raspored snimanja zato što stvarno po meni ipak ok dođi. To je to, gaming show bre. Završao ovu rundu. Ja sam odlučio da taj raspored ukinem. Mislim da je to ok, kako se zove. Nadam se da se vama i to sviđa, zašto vjerojatno ste vi primetili da nekad ne snimim klip kada kažem i to. Tako da ja volim od reči da budem. Sad ovako, klipovi će biti naravno svake nedelje, po 2 puta čini mi se u nedelji. Tako da mislim da je to po 2-3 klipa sigurno. Tako da očekujte naravno klipove i sve to, naravno nemojte. Je to headshot? Ovo je neverovatno kako se oskočio likuši na glavu brate, to je to. Ok, dođi. I to je to. Jao, nisam uzeo ja. Nema veze, dođi. Dođi da koljemo. Ne mogu da koljem, šta je ovo? Ja ga udaram ništa, brate. Lol.
Ja ne mogu verujem. A nebitno, ajde, ja ću za to vreme malo da vam ispričam, da odigramo još 2-3 runde pa da završavam epizodu, da vam što pre izbacujem na YouTube, jer sam ne bi želeo da mi danas oduzima toliko upload, to jest internet i sve to. Tako da, sada što se tiče MCSG-a, zašto nisam snimio Hunger Games i to, zato što ljudi MCSG kad je uveo ovu drugu verziju stvarno je server mnogo propao, znači stvarno mnogo je propao, nisam mogao da se živciram i sve to, znači sam prihvatao sam ajde hakeri brate na onoj verziji, ajde na primjer ne uzmem rundu, iznerviram se, ali sad je još gore, znači duplo gore, vjerojatno pošto su stavili version tu brate oni još gore, znači su htjeli da kažu da će biti. Tako da ako se taj server popravi, vjerojatno ću se ja vratiti da igram na tom serveru, ali ne verujem, znači zato što su ga stvarno, ne znam ja kako, glupo mi da se sad izražavam, ali previše su ga zeznuli, pa sam odlučio da pređem na Hive, a sada drugi fazon je tu, što sam ja došao na Hive, ja čisto onako iz dosade sam postavio, napisao sam naravno na engleskom, kao da je MCSG je kao propao server, ovo ono, tu sam rekao ono shit, vjerojatno svi znate šta je, pošto ja ne volim da psujem u klipovima, zato neću se sad ni izraziti. Tako da, rekao sam da je shit MCSG, ovo ono, i da sam prešao na Hive. E sad kad sam to napisao, vjerojatno je neko sliko ovo, to shit kad sam napisao, tako, imamo bombu, kao što vidite ekstra isto urađena tekstura za bombu. Tako da, idemo ovamo. I ja sam, znači, ono, igrao sam sinoć normalno i bilo je sve okej. Okej, čekaj. Ne, pogrešno sam, nisam dobro bacio bombu, udarila se ovdje, odbila se. Ajmo mi da postavimo bombu. Ja, ovako treba. Jo, ne, pomeri se lik, vi ste da ubili ovog. A nije, okej. Ajmo postaviti tu bombu bre Aleksa. E sad, i sad je neko sliko to kad sam napisao to shit i neko me prijavio, ja sam zbog toga dobio okej. Ne mogu pucam brate. Inače desnim klikom pucate, a levim repetirati, ne znam zašto ovako mi laguje nešto. Vidite koliko mi laguje brate. To je to, znači posljednja runda iz ovoga, znači stvarno neću više da se zamaram. Biće znači naravno još epizoda Mindstrike-a. Tako da, samo da vam završim, ja danas pokušam da uđem na Hive i vidim da sam dobio ban. Ali meni je to bilo sve zato što nisam dobio ban 2 godine, sigurno, znači stvarno ne sjećam se kad sam dobio ban na nekom serveru, tako da, ali moja bomba je uspjela, da, to je to. Gaming Show 1000, destroy the bomb site, to je to bre. Ok, dobio sam znači taj ban na Hive-u 3 dana zbog jedne reči, zbog shit. Ajde odigrat ću i ovu rundu pa da završimo epizodu, ali ne znam zašto lagujem. Jesi vidi, znači ja još pucam ono, desi klik držim i ništa neće da puca. Tako da Hunger Games neće biti jedno, i u ponedjeljak sigurno neće biti, vjerojatno ću snimiti isto nešto na Mineplexu, jer sam, evo moram da vam kažem, stvarno Mineplex je dobar server. I vidite, evo drži, znači pucam i neće da pukne. Pa to je nevjerovatno brate. Pogledajte ovo. Ne, pa to je nevjerovatno. Ne znam zašto lagujem, ali ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Klip će vjerojatno biti kad dobijem unban sa Hive-a. Da znate više neću vjerojatno igrati na MCSG-u i to je bilo to, bio je to vaš Aleksa sa kanala Gamershow 1000. I mi se čujemo u sljedećoj epizodi, ajde bre skloni se ova cifra bre. Mi se čujemo u sljedećoj epizodi, ajde kažete vi čao. Ne, ništa, vidimo se, čao.